Sada smo se, gospodine Liniću, namirili na jačeg protivnika nego što naša ekipa. Pobeđeni smo na svom terenu. Čini mi se da je nedostajalo malo žara u našoj ekipi. Kakav je vaš komentar? Pa slažem se s vama. Ovo je jedna od ekipa koja ima visoke ambicije, odnosno ulazak u veći rang takmičenja. Ove godine su jako pojačali. Doveli su čak 9 igrača iz Niša, što i Železničara Radničkog, tako da su jedna ekipa za respekt. Što se tiče naših momaka, ipak ta mladost, odnosno taj neki strah od nekog poraza visokog, uvek se manifestuje na ovaj način. I ja sam malo, da kažem, razočaran, jer možda sam u moj neki standard i moje neke očekivanja što se tiče napretka ove ekipe bili ipak previsoki. Tako da pred ovim momcima još mnogo rada i truda da bi dostigli neki nivo, da bi bili ravnopravni u borbi sa ovim malo jačim ekipom, odnosno sa pretendentima za veći rang takmičenja. Stekao sam utisak da se igralo dosta u grču i da je nedostajala podrška sa tribina. Upravo kada se čula malo podrška sa tribina, kao da je udahnula vetar u jedra našoj ekipi. Pa jeste, taj neki neobjašnjiv strah i taj nedostatak pre svega tih kontrolnih utakmica. U pripremnom periodu nismo imali nijednu kontrolnu utakmicu, tako da je ovo faktički druga utakmica ove sezone. Nadam se da će biti bolje. Naredno kolo? Naredno kolo, Železničar 2 u Nišu. Hvala. Mislim, tako.